Dobar dan, gospodine Vučiniću. Dobar dan i tebi. Čujem da ste na vezi sa našim autonomnim kontinentom. Da vas zovu malo i zovu i žale se. Šta je, čemu je problem u toj Australiji? Pa zar to nije sređena država, uređena? Pazi, da te ispravim, ne malo, nego mnogo. Pazi, ja se inače sa mojim prijateljima u Australiji koji ima, ajde, 7-8, koji me zovu, čujem što ti kažeš pomalo, a to ajde jednom nedeljno. E sad se desilo da su me u zadnje 3 dana svi zvali po 2 puta i to je, kako bi rekao, neka panika nezapamćena. I onda su mi čak poslali neke videoklipove. Pojavio se jedan Srbin iz Australije i čak iz mog Melburna, mlađi čovjek koji je dao neki komentar na ovu celokupnu situaciju. Uglavnom, ako gledamo kako ove, da kažem, epidemiološke mere ili kako ide ova reakcija na koronu u svetu, onda možemo da primetimo da ajde, imaš tako neke zemlje da je oštrije, negdje da je malo blaže i tako dalje, ali Australija i isto tako ajde susjedni Novi Zeland je sada, kako bi rekao, vodeća prva u svetu po oštrini uvođenja mera i po nekim merama koje su gotovo za sve ove ljude koje sam se čuo nenormalne. Prvo, restrikcije su strašne. Evo jedan meni kaže ne mogu da odem u prodavnicu da kupim čarape. Tako mi je rekao jedan od njih. Ovi drugi kažu da je to jedno totalno ludilo. Poslednja stvar koja je, to je čak izašlo, ajde verovatno ovi slušalci koji prate malo situaciju, to je da su napravili drive-thru, kako se kaže na engleskom, ili kako se ovo kaže kad ideš u McDonald's, prođeš autom u prolazu, sada vakcinišu naročito mlade ljude. Imaš sada sliku da čovjek prolazi autom, spusti prozor i stavi ruku kroz prozor i ovi ga vakcinišu. Zamisli, pazi, sad je došlo do toga da na taj način guraju tu vakcinaciju, ali je tamo situacija slično kao i ovde, da njih u stvari tu vladu ili ne znam koga najviše brine to što je interesovanje za vakcinaciju ispod svakog nivoa. I onda isto koji ove druge države, pošto ne znaju šta će, onda smišljaju da li će da daju čokolade ili pare ili će da teraju ljude da se nasilno vakcinišu. I na kraju idu i za jednim i za drugim. I onda sam ja, kad su me toliko ljudi onako uvapaju, zvali, na primjer koji je čak na YouTube-u, on proglašava Australiju za zemlju novog fašizma. I onda kaže, evo šta smo doživjeli, nevjerovatno. Drugo, pazi, sada iz Australije ne može da se izađe. Ne može da se izađe. Apsolutno kao u svoje vreme iz Sovjetskog saveza. Znači izlaza nema. I ako neko hoće, što je najzanimljivije, čak australijski građani, što je van svakih međunarodnih, pazi, zakona, ne mogu da se vrate u Australiju. Ne mogu da se vrate u Australiju, zamisli sad to. Znači, jedan stvarno fašizam, u stvarnosti da zoveš fašizam, oni nisu zabranjivali ulazak i izlazak, ali ja znam, ona davna iskustva u komunističkim zemljama kad ptica nije mogla da preleti preko granice, a da je ne ubije ona mašina, to se sad dešava u Australiji. I iz Australije baš imao taj komentar na YouTube-u, eto šta smo doživjeli od liberalnog kapitalizma. A mi smo ranije tome pričali da je Australija kao jedan udaljeni kontinent uvek bila idealna za neke društvene, socijalne eksperimente, jer se tamo stanovništvo tako razuđeno lakše kontroliš. I ja mislim da je sad ovo eksperiment neki koji naravno postiču druge veće države, ne radi to Australije što njima palo na pamet, nego zato što je to naredba iz Amerike i oni to rade da Amerikanci provere, pazi, da testiraju kako će sada da deluje stanovništvo na te pritiske. I sad koliko onda sam ja isprovociran, čak otišao
na ovaj australijsku štampu, na dve te novine. Vrlo je zanimljivo, u Australiji postoje samo dve novine, pa pogledaš jednu i drugu. I onda vidiš da su novine, pazi, taj DH7 zove, na naslovnoj strani, na primjer, prva vest je ovaj neka koja reklamira onako vakcinaciju, ona totalna reklama vakcinacije, otprilike, ne znam, svi, kao i ovdje ovi što Kenja i ovi naši iz štaba, kao spašavaljmo se i tako dalje. Pazi, to je sad na naslovnim stranama i što mene, ovaj, pravo da ti kažem, zaprepašćenje, jer su tamo novine, koliko ja pamtim, nikad nisu bile baš tako, ovaj, bile su vrlo normalne, kako bi rekao, realne, nije bilo te propagande neke kao što kod nas ima, međutim, evo je, evo je. I sad nešto da kažem isto jako zanimljivo što se tiče Australije, a i Srbije. Kad mi gledamo, ovaj, mene je uvijek zanimalo i sad danas sam teo nešto o tome da pričam kasnije, ako stignemo ovaj, o situaciji u Srpskoj crkvi, koja je mene ovog tema koja me uvijek nekako zanimala. Ali ovog puta da gledamo kakva je situacija u Srpskoj crkvi što se virusa tiče, pazi, da izdvojimo tu tematiku. I onda vidiš da ovdje u Srpskoj crkvi da je ovaj crkva koja je jako bliska vlasti, a bliska je vlasti zato što vlast drži kasicu prasicu, razumeš? I ovi iz crkve su tu, jer oni vole kad to zrecka i oni su u potpunosti od vlast. To je jedan fenomen koji je zagranična srpska crkva nazvala jeres sergejizma. Po Sergeju, koji je bio patrijarh ruski, koji je postavio ga je Stalin 27. i koji u potpunosti sve što kaže Stalin, ovaj je ponavljao. I onda su ovi u zagraničnoj crkvi smislili taj izraz sergejizam za jednu vrstu jeresi, kako bi rekao. I ovdje evidentno ono Irine i ovaj sada da njih zakače ta jeres potpunog bezuslovnog slušanja vlasti. I kao i onog Staljinovog. I sada ovdje imaš da, znači, crkva ide u potpunosti da šta govori krizni štab, da govore i oni. I onda imamo jedne strašne situacije da pogledamo sliku te episkop Šumadijski, razumeš, je na nekoj službi i nosi masku. Pazi, episkop nosi masku. A pazi, te maske, sada je dokazano, ne znam koliko ima, negdje 70-80 naučnih radova koji dokazuju da maska što se korone tiče ničemu ne služi, pazi, ničemu ne služi. A posebno, pazi, još je par mjeseci bilo iz Njemačke neka studija da posebno ljudi koji imaju bradu, da tek njima ta maska ni za šta ne služi osim izrezanja nekog, jel brada koja pravi, jel tako, taj tampon potpuno dozvoljava sve čestice i prašine, a kamoli ove neke viruse da prođu. I sad taj vladika srpski nosi tu masku, zašto? Pazi, zašto je nosi? Da bude maneken koronaša, kako bi rekao, maneken. S druge strane, vidio si da su se javno par vladika vakcinisali. I onda imamo i tu strašnu situaciju, ne znam da je Papa Franjo, da se pohvalio, bila velika tekst, već dobio je zeleni certifikat, dva puta se vakcinisao i eto, rekao svim svojim katolicima da tako treba. Znači, Franjo je u svoje telo, u svoj organizam primio čestice umrtvljenog fetusa. I to je njemu u redu, pazi. To je znači u redu što se katolika tiče. Pa to je strašno, pazi, to je strašno i to je jedno pucanje, kako bi rekao, celog tog hrišćanstva, kako sada taj, kako on možda veruje, on ne možda veruje i u Boga i u virus. Ne mora da se opredeli. Ili je jači Bog koji je stvorio sveti i čoveka, ili je jači virus koji napada. I oni su se opredelili da je virus iznad Boga, taj papa i ovi naši vladiki. I onda, hvala Bogu, u tom košmaru imamo i jedan svetao primjer, a to je baš vladika australijsko-novozelandski Siluan. Inače, Siluan je jedan od mlađih vladika, znači možda ima 40. godina i rođen je u Australiji, znači i to je prvi vladika, ajde, u istoriji koji je rođen
u Australiji, još je australijski. Roditelji su mu iz Popovog polja u Hercegovini, jedna porodica koju svi tamo znaju, izuzetno dobra, kako bi rekao. I taj vladika Siluan iz Australije je prvo imao problema sa australijskom vlašću kad su bile one restrikcije, jer je pozivao narod da dođe u crkvu za prošli Vaskrs kad je bio, iako je to vlada australijska zabranjiva. Imao je tu problema. On je pozivao narod da dolazi u crkvu, a ne da ostaje kući. I sada, pre, ne znam da li si to pratio, pre par dana, znači taj vladika australijsko-novozelandski je izdao saopštenje koje možda se nađe i na web sajtu, na primjer, eparhije australijsko-novozelandske, gde u njemu kaže da mora da se, ja da samo sumiram dve stvari koje je tamo rekao, da mora da se poštuje pravo čoveka da izabere da li hoće ili neće vakcinu, jer je to osnovno ljudsko demokratsko pravo da to izabere. I drugo što je rekao, da su vakcine koje sadrže fetus, ovo što sam ja rekao, umrtvljene, za hrišćane nedopustive. To je on rekao zvanično. Znači, hvala Bogu, eto, on se javio, Siluan, da kaže nešto, i eto, imao je, ako ćemo tačno, i hrabrosti, da kaže nešto što je protiv onoga što, kažem, propoveda ovdašnje crkve. Ima lepih tih vesti, bar malo. Ali ja kažem opet, ne daj Bože, pazite, ne daj Bože ako nam je neka budućnost ono što se dešava sad u Australiji. Nisu oni nešto nama ni mnogo bitni, sad da se njima bavimo, ali je bitno da je to možda, ni ne možda, nego sigurno probni balon. Australija je probni balon, da li će da prođe, a ako prođe, onda će to prvo da se primeni tamo najverovatnije u Engleskoj, Novom Zelandu, pa polako u Americi, i onda naravno ima vrlo brzo da dođe i ovdje. Tako da, što se tiče sada, ja sam vidio da ima tu reakcije i da naravno ima tamo naroda koji se buni, vidim da su u Melbourneu, baš gde sam ja, tamo bilo demonstracije. Međutim, onda imaš u slobodnom zapadu opet ono što smo mi ovde odavno preživjeli, a to je da se sada krije informacija da su bile demonstracije. Pa vidite, to tamo nikad nije bilo. Ovde kod nas bilo, to je ovde kod nas običajno gori linča, 12 sati nijedan medij pod kontrolom ne obaveštava dok ne stigne vest da mogu. Tamo to nije, mora se priznati, bilo tako. Ja sam to hvalio. Ta medija je bila relativno slobodna i znači nisu se krili događaji ko što smo mi ovde imali jako još od slobodnih vremena. I sad, pazi, sad to imaš i u Francuskoj, pazi sada da su demonstracije mnogo veće i mnogo obilnije, a ovi ne pričaju o tome, pazi. Salzburg, tamo pola grada izašlo, takve vesti nema. Znači, čini se, pazi, da nam neka ozbiljna, iako smo mi, hvala Bogu, na toj navikli, razumeš, ali nekako imam slutnje da ovo na dobro ne ide. Na dobro ne ide, posebno kad vidiš sada lupetanja ovih naših, sačuvaj Bože, ovih stručnjaka iz ovog kriznog štaba. I vrlo je zanimljivo da sam pre neki dan čuo neki komentar, i to u engleskoj štampi, od ovih antivakcinaša, da ih nazovem, jedan zanimljiv, izuzetno zanimljiv fenomen, a koji se baš odnosi i na Srbiju, a to oni govore sada što je zanimljivo za Nemačku, Austriju i Francusku, da su tamo isto bili neki krizni štabovi. I isto tamo su se u zadnjih, na primjer, ajde sad godinu dana, ovi tamo koji su u kriznim štablovima nalupetali kao i ovi naši, pazi, nalupetali. I sad ima slučaj u susjednoj Hrvatskoj da je jedan od tih koji se nalupeto isto kao i ova naša starleta postao ministar, pazi, paralelno. Imaš nekog tamo iz Nemačke koji isto tako, pazi, promašivo, lupo i tako dalje, i on je postao sada senator u Bundesreichu. I onda sada vidiš da na globalnom nivou se dešava, ovdje se dešava kod nas, da imamo mi ove
Drgona i ovoga Teodorovića ili ne znam šta, koji su kad im sad sabereš takve laži direktne govorile, pazi, tako palili ovaj narod sramno, i umjesto da završe u ćelijama iza debelih rešetaka, oni napredaju, pazi, oni postaju sad zvezde. Teodorović zapošljava čerku za nekog tamo šefa, ovaj tamo dobija, ova postaje ministarka, pazi, oni sada napreduju na toj pljuvačini. A što je najzanimljivije, to je svetski, pazi, sad, ajde, ovdje kod nas sve može, pa ništa nema šta te iznenadi, ovdje apsolutno sve može, ali sada je zabrinjavajuće da je u stvari da je to svetski nivo. I onda shvata što su ovi svi u ovim kriznim štabovima u stvari zaposleni po meni kod istog šefa, pazi. Kod istog šefa koji diriguje svima njima. I onda što je neko rekao fenomen, kako je to moguće, pazi, da sada stručnjaci u Islandu i u ne znam tamo Tajlandu i u Beogradu i u Portugaliji na isti način razmišljaju što se korona tiče. Pa sad stani, pazi, to ima toliko nepoznanica, zar nije normalno da ima različitih prilaza, da ima različitih gledanja, da se s neke mere različito, ne, nego tačno se vidi da iz jednog centra dirigovano ide šta gde da se radi, i to se radi naopak, i ovi što su radili naopako se nagrađaju. Da malo se zanesem, ali da završim s tim, znači, meni zanima, ajde, gledat ćemo tu situaciju u Australiji, nešto nas, opet kažem, još jednom zanima nešto posebno Australija, nego to da vidimo kako ide taj australijski eksperiment. I ako se tamo narod podigne, i ako tamo počnu demonstracije, što je moguće, pazi, nisu oni tako nešto mnogo mirni, ipak su to potomci robijaša, razumeš, i kriminalaca, ima tu genetskih tih karakteristika, i ako krenu, nešto će da bude. Ako ih ovi, pazi, ipak i ovdje tamo izuzetno jaka policija, vojska, američka vojska tamo je po onim prašumama ili tamo po onim pustinjama vežba i tako dalje, znači to je zemlja u potpunosti pod kontrolom, i sad je vrlo zanimljivo da vidimo u tom ratu kako bi rekao, sile protiv naroda, ko će da pobedi, a ja mislim da će da pobedi sila, pravo da ti kažem, i da će tamo nasilno svi da se vakcinišu. A pazi, najveća je tragedija to kad gledaš, ajde, u ovim zemljama gusto naseljen, ne znam, ajde, Švajcarska ili Austrija, pa da kažeš stigla je epidemija, pa ima nekog, ajde, razloga da se ljudi vakcinišemo. Tamo imaš, pazi, 20 miliona ljudi koji žive na površini koja je jednaka Evropi bez Sovjetskog saveza. Na toj površini žive 20 miliona ljudi koji su razuđeni u velikim gradovima. Razuđeni. I čak je mali broj ovih zaraženih. I lako ih je kontrolisati. Drugo, ta zemlja ima nevjerovatan broj, pazi, tih bolnica i smeštenih kapaciteta, tako da tu neki kolaps zdravstvenog sistema uopšte ne može da se desi. E, ako u takoj zemlji, koja za neku borbu protiv korona virusa ima, da ti pravo kažem, gotovo idealne uslove da se to zaustavi na neki normalan način, ako tamo treba da se primenjuje sila, i ako tamo treba da se ljudi, pazi, zamisli, ovdje se ljudi, to doći ćemo do toga, ja ne bi bio iznenađen da sada imaš situaciju kao u nacističkoj Nemačkoj, kad uvate ono koji ima žutu traku i odvedu ga negdje. Znači, da te zaustave sada dva policajca na ulici, jesi li vakcinisan, nisi, odvedu te, zavežu te za stolicu i vakcinišu te. Mene to ne bi iznenadilo ni malo. Eto, nešto toliko šta se dešava u Australiji, mislim da je dovoljno. Ja bih samo dodao da izdaje uvek bilo unosan posao. Biti nečastan je uvek bilo unosno. Pa to je u zadnjih godinu nešto dana vidimo, pazite. I ja nemam reči, mi smo i celu prošlu godinu upozoravali na to ko je u tom takozvanom kriznom štabu, kakvi su to stručnici, kakve su to moralne gromade. Ne samo to, pa mi smo pravili, pa smo nas pljuvali. Sjeća se onih emisija o šta se događalo u onoj vojnom centru na Karabunu, pa onom liku što je onom dobrom finom doktoru koji je nazvao zmijama sve one koji su nevakcinisani, ih treba satrati u glavu i tako dalje.
Znači, jednostavno, razne psihopate jednostavno sad isplivavaju, to je normalna stvar u ovako teškim vremenima. Ali ne trebamo se, trebamo biti svesni šta nas čeka. Znači, trebamo se, naravno, zlu se treba odupreti, to je primarna obaveza, da kažem, i dužnost, kako nas Njegoš još uči, arterijansko stati nogom zavrat, to je ljudska dužnost najsvetija. Ono što je zanimljivo, mene fascinira, evo ja bi samo jedan dodatak pre nego što krenemo dalje, to je pre neki dana pumpi, momak jedan onako vrućije, sad ja došao sam sipan gorivo, rekao kako vidim da on, a kaže evo, kaže sad sam u 12 primio vakcinu i došao sam ovde da radim i tako dalje, nije mi dobro, ja sam tamo rekao dobro što si primio vakcinu, kao čista mira, ono pluče da desi beni, šta ti bi čoveč, da kaže naredili su nam na faksu, radi se o fonu. Ja kažem, kako ste bile naredili na faksu, kako može neko ti naredi? Pa kaže, ne, ne, kaže, stiglo je kao naređenje, da, jednostavno moramo da primimo vakcine i to je to. Ja kažem, ali čovječe, nigde nije naređenje, svugde je predlog, znači, možeš ili ne moraš, prosto tvoja slobodna volja. Ne, ne, nama je naređeno i gotova stvar. Meni je to bilo fascinantno, meni je bilo fascinantno kako čovjek lako prešao preko toga, mrtav ladan, otišao na plus 40 stepeni, to primio, došao na posao, znaš, vidi da mu nije dobro, žali se, ali, znaš, ide dalje. Plašim se da ljudi olako pristaju na ucene, iako, kao što rekao smo, te ucene nisu obavezne, nego su još uvijek na nivou predloga. Ono što me plaši po evropskom iskustvu, evo to smo, to je da narod, iako se buni, to se neće prenositi. I ono što je sada već izvesno, to je da se ne može stati samo na prostim protestima i pobunama, tu to se neće rešiti pobunom. Eto, to je neko moje ovako da kažem. Ja bih samo, izvinim, sad ja da dodam samo tu drugu jednu dimenziju. Prvo, ne znam da li si vidio juče, prekjuče, ovi ujedinjeni protiv COVID-a, ja ne znam koji su, izdali neko apsolutno saopštenje sa, ne znam, 12 tačaka, od kojih 8 govori da treba da se vakcinišemo, a poslednja je tačka bila da oni predlažu obavezno vakcinisanje medicinskih radnika. I koliko si primetio, već ovih par glasnogovornika govore o tom obaveznom vakcinisanju, više njih, tako ja mislim, onako vidi što se priča se malo levo desno, pa će to i da dođe, tako ja u to ne sumnjam. Ali pošto radimo mi na nekom mediju, meni je uvek ta medijska, kako bi ti rekao, slika zanimljiva, pa bi rekao samo dve stvari. Znači, i da ne idemo daleko, samo evo u zadnja 3-4 dana su se desila dva događaja. Jedan je događaj, ako si ispratio to, da je, to je dosta, to su objavile svi ovi tabloidi ili ovo ono, da je neki čudak iz Pirota, koji ima, ne znam, 75 godina i koji živi u nekoj pećini kao divljak, apsolutno kao divljak u pećini, je odlučio da se vakciniš. Pa divljak, čovek živi sam, bez igde ikoga, ima divlju svinju kao prijateljicu i tako dalje. I on je sad negde na Staroj planini. I on je sad došao i vakcinisao se, jer kaže, treba svi da se vakcinišamo, može virus da dođe i kod mene u pećinu. I to je, pazi, tako iskorišćeno od medije, slikali su ga, inostrane novine javljaju, pazi, znači pustinjak iz Srbije sa planine se vakcinisao i tako dalje, jer je poruka jasna, evo kako se ovaj divljak koji nema nikog oko sebe vakcinisao, onda mi svi treba da se vakcinišemo. I to je, pazi, to je izašlo na 30 mjesta, evo danas, u današnjim novinama imaš kako ovaj, ne znam koji iz Amerike, ovaj jedan vlasnik od ovih Google-ova ili tako dalje, oduševljen je kao ovim izlapelim što je uradio i tako dalje. I to je, znači, svuda objavljeno. Drugo, ovo što sam ti ja rekao, znači, ovo je, znači, jedno saopštenje episkopa australijskog novozelandskog gospodina Siloana, koji čovek ima i titulu i nešto znači ipak u srpskoj crkvi, pa valjda i u društvu, to njegovo saopštenje i mišljenje ti ne možeš nigde da pročitaš. Apsolutno nigde, osim ovako ja da ti kažem, ili osim nekih retkih koji sada prate pasionirano događaje u crkvi, pa je to pronašao. Znači, događaj koji, da kažem, na neki način promoviše ovu vakcinaciju, on se napumpa. A događaj koji pokazuje nešto drugo se skrene i sakrije.
I zato će to da nam bude i dalje. Znači, ovi ludaci će da nam kenjaju svaki dan o tome da se vakcinišemo, da vakcinišemo, a neki protesti, neki glasovi protiv će potpuno da se umrtve i potpuno da se skrenu, da se o tome ne zna. Znači, to je ovaj jedan rat medijski koji traje i koji, nažalost, ovi drugi dobijaju. Jer ovo što ja i ti pričamo sad, opet to nema nikakve mogućnosti da se pojavi na bilo kom ovom, što se kaže, nacionalnom nekoj frekvenciji ili na nekom... Znaš o čemu se radi, vidi, mediji su, to se sada vidi ko hoće da gleda, znaš, ja sam malo, ti znaš, zbog kojih razloga i šta se sve dešavalo zadnjih par mjeseci, mi smo malo abstinirali, da kažem onako, ove sve te scene. Drugo, morali smo pokrenuti novi kanal i tako dalje. Uglavnom, ali vidi, i moramo da priznamo da su alternativni mediji dosta doprinjeli tome i doprinosi dan danas tome da to bude jednostavno dovedeno na nivo, ne znam, ravnozemljaša, onih ludaka koji, ne znam, misle da smo vanzemaljci i tako dalje, smo došli sa Siriusa i ne znam odakle, znači, znaš, jednostavno, ovaj, zato neće, zato ne postoje, zato, znaš, ja gledam i u nekim mestima medijima postoje oprečna mišljenja, ali, znaš, ono, to se tako pažljivo nekako iznosi, zato što prosto dovedem si na nivo ludaka, znaš, ako ti to kažeš, negde, čekajte, ja ne kažem da se ne treba, znaš, vakcinisati, ti, znaš, pričali smo o tome, ali prosto, znaš, treba jednostavno, nemamo dovoljno podataka, znaš, ne možemo, ja verujem u medicinu koja postoji 5000 godina, ne može se jedna ekipa setiti prošle godine i reći tih 5000 godina više ne važi, sad ćemo da izmišljamo novu medicinu i to je tako kako mi kažemo. Znaš, to je veliki problem, meni jako smeta što ljudi na to pristaju, znaš, jer ljudi su dovedeni na to da jednostavno smanjuju se kompetencije onima koji treba da budu odgovorni, a oni neodgovorni se jednostavno uzdižu na pijedestal i zato imamo gomilu tih nekih velikih slučaja koji su sve živo razumeli. Znaš, mene malo sve to užaseva, da tako kažem, i prosto me ne čudi. Iz tog razloga ljudi jednostavno više sve manje prate, vidim i ove mainstream medije, pazi, ti sad imaš otvorene likove za koje mi sad vide se i znaju, sve češće čujem, ja obre ne slušam više ovoga radi za ovu službu, ja ne slušam ovoga radi za ovu službu, znaš ti koja služba stoji iz njega. Rekao, dobro, znam, ali to sad nije bitno za ovu priču. Znači, mislim da je jednostavno problem u tome što smo i mi negde sami krivi i ovi alternativni mediji su jako doprinjeli tome da se ovo napravi na nivo zavere, a to da ne ulazimo u to da li je svetska zavera ili ne, očigledno da nešto smrdi, ali jednostavno, nosimo deo odgovornosti upravo neodgovornim pisanjem i pričanjem o svemu tome, puštanjem raznih čudaka i ludaka. Zašto niko ne kaže, ne postavi pitanje, ok, taj čovek iz Pećine se vakcinisao, treba da sledimo njegov primer, ajmo onda svi u Pećine. Što to nisu rekli, na primer? Znaš, to je meni bilo logično pitanje. Kada se kaže, hajde bežimo iz grada, zato što ovde nešto očigledno neštima. Znaš, evo mi prisustujemo, već noćima se prozore moramo da zatvaramo, zato što u Beogradu je stravično trovanje, ljudi, ovo nije zagađenje, ovo je trovanje. Meni se sve više ljudi javlja koji kažu, pospani smo, anksiozni, jednostavno za poslednje vreme, znači da nešto, znaš, nešto je vezano, a to se sve poklapa terminološki sa ovim kako su počela vidjeti ovaj dim da kruži itd. itd. Znaš, mnogo pitanja se tu postavlja, zašto je to sada? Skoro da je izvesno da je ovo kao 19. godine, osetimo se da su požari bili isto tako u celom svetu i onda 3 meseca posledi, prvo isto tvoja Australija gorela, sećaš se, ali tako i na čudan način što je gasili, palili i tako dalje, i onda posle 2 meseca počinje takozvana pandemija korona i šta ti ja znam. Znaš, negde mi se suviše očigledno da ne bude sumnjivo, znaš. Isto tako i onda je gorela vinča na osnovu. Sad samo postoje pitanje ko je to zapalio, zašto je zapalio, šta to na kraju krajeva tamo toliko gori. Slažemo se da je deponija. Ajde razmislimo, možda neko spaljuje nešto što ne bi trebalo da se zna. Ili možda je neko namerno stavio nešto, hajde ove lude Srbe koje jednostavno uvijek se svemu protive, možda je nešto stavljeno, možda je nešto spaljeno. Ja nemam dokaze, ali imam dokaze u drugom smeru, to je da pošto redovno pratimo one sajtove o zagađenju vazduha, vrlo indikativno i vrlo je zanimljivo
U tim noćima kada je ovde trovanje na nivou, znači kad bukvalno prozor ne može da otvorimo, kad je magla, ljudi, evo ja pozivam nek neko izađe na neki malo višu tačku Beograda, pogledajte noću, to je kao da je neko, ono, kao da je magla. Mislim, ono, ne kao, nego prava magla. Ali, nažalost, to dima, jel? O, interesantno, na tim sajtovima je sve normalno, znači, nigde se ne pokazuju znaci zagađenja, a prosto mora da bude bar malo ugljen dioksida više zato što je taj, zato što postoji te dime itd. Znači da su, danas i tu lažu. Ili je neko naštelovo te senzore ili nešto sad, hajde razmislimo malo i o tome. No da ne dobijemo više, eto, to su par nekih tema za razmišljanje. Ne, ali ja bih samo još ovde dodao taj jedan fenomen da ova vinča, ajde sad ispravi me ti, evo, gori ili tinja u ovom zadnjem gorenju od kad je ovo počelo, bar jedno 7 dana, otprilike tako, i mi nikako da se ugasi. I sad, pazi, mi šaljemo vatrogasce, pazi, da gase požar na nekom ostrvu grčkom i treba, pazi, ako možemo, to je u redu. Ali, pazi, što kaže ono, ako nemaš u kući, ne nosiš u crkvu, pa stani ako tebi gori na tvom, u tvojoj prestonici, ako gori nešto, ne možeš da ugasiš, pazi. Ne možeš da ugasiš, jer to moguće, pazi, jer to moguće da ova naša zemlja sa toliko vatrogasaca, sa toliko policajaca, sa toliko ne znam čega, ne može da ugasi požar koji je pored Dunava, znači tu imaš da dođu ovi helikopteri da uzmu ona bureta i to da ugase za 3 sata, pazi, za 3 sata, a ne gasi se, pazi, ne gasi se. I nego šaljemo, kažemo, ove da gase požar u Grčkoj. I onda se stvarno postavi jedno logično pitanje, stani ljudi, bre, idemo da gasimo Grčku, a nama gori ovde. I onda nemoguće, pazi, te što ti kažeš teorije zavere, one se javljaju u onim situacijama kada nema dovoljno informacija i kada je nešto sumnjivo. I onda na toj osnovi, naravno, ljudi pričaju svašta. Ovde, pazi, stvarno je sumnjivo, pazi. Sumnjivo da nešto tu gori 7 dana, da smrdi, da onaj zamenik, da predsednik izjavljuje, pa kaže, tu gori po celom svetu, tako, nismo mi jedini, pazi, sad, objašnjenje. Kao kad ono pogine radnik sa skele koja je bila neobeležena ili neograđena, pa kaže, gine se, i eto, i ovi što peru prozore i tako dalje, ili tako dalje, koje je to sad objašnjenje. I zato onda normalno da ide teorija, sasvim normalno da neko pomisli, što ne kažem da je tačno, ali sad ljudi prave neke hipoteze zašto se to ne gasi, znači zato što postoji neko naređenje da se to ne gasi. Zašto? Pa možda to gori i neko đubre evropsko koje je tu stavljeno da izgore, pa gazde ovi kažu ostavite ga to izgori. Ili je neka druga ili neka treća razlog, ali razlog tehnički da te neko ubedi da to ne može da se ugasi, razumeš, pa gori, to je netačno. To je netačno. Da neko hoće, pazi, i da neko ima želju, to bi moglo sigurno za jedan dan da se zatrpa peskom, da se polije vodom i da to stane, da se ta deponija zatvori, ali neko to neće. Zašto? E sad tu sad na osnovu toga mogu ove inteligentni i pametni ljudi da smisle razne priče, meni ne pada ni jedna na pamet, ali čujemo onda i verovatno ti ja ćemo da čujemo sad neku teoriju pa da je prenesemo i tačno je to što ti kažeš da mogu to da bude sve netačne, ali oni rastu na plodnom tlu te zavere od ovih koje postoji. Zašto se to ne gasi? Ja moram da, evo, pa u principu smo dali odgovore, ali ja moram opet da se vratim na ono što je vezano u suštini za ovu priču. Znaš, meni je žao što smo neki alternativni mediji od dobrih, zaista dobrih novina, novinskih informativnih medija postali potpuni lakrdijaši. I jednostavno žao mi je da svi smo u toj nekoj jurnjevi za profitom izgubili ono što treba, znači te neke osnovne postulate, u suštini bi ono što bi trebalo da bude upravo ta istina, znaš. I odlično si primetio da niko se ne uzbuđuje oko toga previše, ne postavljaju se ta pitanja, znači mislim, dalje bavimo nekim glupavim temama koje su potpuno nebitne, koje mislim su nevažne, ali su onako, da kažem, narod voli da gleda. Znaš, mene fasciniralo da, ne znam, preglednost, kako izgledala sahrana Bešanog princa i ne znam, kako su izgledale toalete na toj sahrani, da je to videlo skoro milion ljudi u Srbiji.
Znaš ono, znači, živiš prilično bedno u jednom ekonomskom tigru, razumeš, ali te zato zanima, mi ljudi zanima kakve gaće nosila, ne znam, tamo neka vojvodkinja ili šta već, kako se zove na sahrani. Mislim, znaš ono, vrlo je nivo uvrnutosti ovdašnje svesti, svesti naroda generalno je, moram da priznam, na vrlo visokom nivou. I danas u Britaniji i dalje se raspravio najviše na BBC, ne znam gde, priča se samo o tome. Dok besne neki protesti širom Evrope i tako dalje. Znaš, i zato mislim da jednostavno ti protesti, ako se ne podignu na viši nivo, oni neće imati uspeh. I samo će se trošiti energija naroda i trošiti na kraju će svi da pristanu da pruže ruku, daje više iz bodina za predstavljeno. Pa evo samo da to ilustrujem, ovo tvoje, ako odeš sad na bbc.com, na primjer, i da vidiš vesti, ja to često onako odem, skočim, samo da vidim koje su njihove naslovne strane, šta sad BBC govori, na primjer, naslovna, kad sam ja bio predno sad, i to, na primjer, samo da vidim, glavna vest je bio Arsenal izgubio na početku Premier Ligi. To je BBC, pazi, BBC, znači glavna vest je fudbalski klub Arsenal na početku Premier Lige izgubio od nekih levaka 1-0. I onda stvarno postaviš sam sebi pitanje koja je to uređivačka politika, da on, to je dobro, to je u redu je ta vest, ali da si je stavio negde dole ispod, na primjer sad Sport pa izgubio Arsenal. Ne, to se stavlja kao prva, pazi, kao prva. I onda pomisliš da li je moguće da taj BBC koji je uvek, ajde, u naša vremena za naivne ljude bio posmatan kao jedan simbol profesionalnosti. Znaš, ono, kao BBC, ili kao bio je prenos ovu BBC, ili je, na primjer, bio, imaš one istorijske neke drame što su oni pravili iz Engleske ili tako dalje, stvarno se to napravi, ajde, onako, sa velikim parema savršeno. Kako je moguće da taj BBC koji važi, ajde, za najprofesionalnije, da njihov neki tamo urednik ima taj kriterijum da sad kad bira šta će da stavi danas na naslovnu stranu, da prvu vest stavi da je Arsenal u apsolutno nevažnoj utakmici sa apsolutnim pacerima, razumeš, izgubio 1-0. Da li je to stvarno važnije od toga da su oni, na primjer, izgubili rat 10 godina koji su vodili u Afganistanu i da su tamo ostavili pustoš i razaranje. Ti znaš da je onaj princ što se uženio, kako se zove sa onom crnkinjom, da je on išao tamo u Afganistan, da su ga prikazivali kako je sad ide on patrolira na nekom helikopteru. Tamo su bile, jel tako, trupe 10 godina britanske. I oni su taj rat izgubili i kogovna se povukli i ostavili svoje bivše saveznike da budu poklani i pobijeni. I sad ti imaš to rasturanje države gdje talibani idu ispred sebe, gaze sve i Amerikanci dovode 3000 vojnika, danas je to vest, u Kabul da spase svoju ambasadu, da spasu ove iz ambasade. I ti imaš taj kolaps, pazi, kolaps u Afganistanu, a koji su oni izazvali, ti Britanci. I oni su bili uvučeni. I oni taj rat gube i sada imaš glavnu vest da je Arsenal dobio, izgubio 1-0. Pa to je, pazi, nešto, ali povezujemo se na ovo naše. Pazi, ovdje ti imaš, na primjer, ovi tabloidi da će danas da stave na naslovnoj strani da je, ne znam, pazi, ja izvini, čak i ne znam te likove, imaš, na primjer, naslov u Sorčinu, Milka je rekla Jovani da ona ne zna šta da radi, otprilike. To su ti neki tračevi iz ovih, ne znam, zadruga ili parova, ko je koga u klozetu kad izlazi opalio ili nije, to se stavlja kao glavne vesti, pazi. A to da gori Vinča, pazi ti taj zločin, pazi. Vinča je počela da gori, ja mislim, ili tako negde uveče. I onda su ovi ID N1 i ovi to objavili ujutru. A ovi, Alo, Kurir, Politika, Blic i tako dalje, posle 12 sati. A pazi, to je trebalo da se objavi građanstvu, da se zatvore prozori, da se deca ne izlaze napolje, pazi. I oni, pazi, taj incident je bi ga ne govore o njemu zato što je vrhovni smatrao da ne treba, ali kad je počelo da smrdi u celom gradu, pazi, onda su morali da kažu. I tebi, pazi, evo ja sad sam s tobom pričam, otvoren prozor na Vračaru, osjeća se, ajde da ne kažem mnogo, ali osjeća se blaga paljevina sad dok ja i ti pričam.
i onda oni to ne mogu da sakriju. A da mogu, mi bi svi bili, što jedan kaže moj prijatelj, oni nas drže ovde ko pečurke, znači drže nas u mraku i hrane nas govnima. I mi smo tako tu napravljeni. I sad smo mi, ova priča za Vinču ide samo zato što ne može da se sakrije. Što ti kažeš, ne možeš ti da sakriješ kad tamo ceo Voždovac, ne znam, ili Borča, Ovča, gledaju dim koji im dolazi i smrdi. I tim ljudima moraš... Voždovac, vidi, tu noć ja sam sticam u kostima napolju i osjećaš ono kao, pa neko pali, onda mi kliknu, rekao, to je to, i kad sam se vraćao kući negde, ono, tamo iza ponoći, vidiš magla čoveče, razumeš, i kako se popneš, evo sad ovih večeri smo išli, pratili to, kako se popneš na neki breg, na visinu, ali tako malo veći deo grada, vidiš, deo grada u magli. Ali ovo što si malo preinteresantno je, znači, smrad najduže ostaje u centru, ako sam dobro razumeo, to je poruka ove emisije. Pa dobro, poruka je opet, znaš šta, ne znam, ajde sada, ako ovo nema veze s tim, ja imam moje majka iz Šumadije tu. I kao što se ja sada čujem sa ovima iz Australije, tako se ona čuje sa ovom rodbinom koji su tako Čačak, Milanovac, Takovo, imamo tu neku rodbinu i tako dalje. I sad isto ko što ja dobijam ove pozive iz Australije, i ona je iznenađujuće dobila, na primjer, nekih 5-6 poziva od ove rodbine ili prijatelja koji govore o katastrofalnim posledicama ove suše u tom kraju, jer vode nema, pazi. Vode nema. I sad ja ne znam, ja se izvinjavam ako je uzbuđivanje javnog mnjenja ili laž, ali sada nama jedan rođak javlja da oni kao pre 100 godina sada stoku teraju na najbližu reku, idu onako ko kauboj u svoje vreme, da je napoje tamo, jer vode nema. Pazi. E sad ja ne kažem, pazi, i ne treba mi za sve da krivimo ovu vlast. Ajde, možda i onaj prethodna, neko nije dobro napravio te sisteme ili ne znam zašto. Tako, ajde, ne možemo da kažemo da nam je Vučić kriv što vode nema, ali pazi, te vesti nema, pazi. Opet što ti kažeš, gde je ta vest da ti imaš jednu katastrofu, da taj, ne znam kako se zove, Rzanj i reka da je presušilo to jezero, da sada u Milanovcu, na primjer, imaš strogu restrikciju vode, da se ljudi, da dolaze ove cisterne koje ljudima daju vodu, opet ta vest se ili smanjuje, ajde, jako se smanjuje ili se ne objavljuje. Ja mogu ja se tebi da dodam, pa evo ti možda si dobio odgovor na pitanje. Znači, ono što mi smo radili pre izvesnog vremena emisiju o tome da je jedna cijela reka nestala, to je Zlotska reka, ono što se pokazalo, ta reka se zapravo, tok te reke se promenio, izlio se na jedno drugo mesto, zato što su dobri ljudi iz Rio Save vršili takozvane ispitivanja, što će reći, nemojte da imate iluziju da je samo Rio Tinto problem, Rio Tinto je deo te ekipe koja prosto okupira Srbiju, znači da li se to zove Zijing ili već Rio Tinto, potpuno nevažno, je to sve ista firma koja radi za istu gazdu. Oni su istraživajući, vršeći ta bušenja, jednostavno poremetili tok te reke i sada vam se ta reka pojavila u jednoj pećini. Odatle Kinezi, znači, koriste tu vodu koju su promenili tok regularno, znači, u rudniku bakra i zlata, Majdanpek. Sa druge strane, u zapadnoj Srbiji vrše se obimna ta istraživanja i Rio Sava buši ili ga buši. Tako da, ko zna, znaš, ono što je zanimljivo, to je rade mimo, pošto postoje prepodvodne mape, znači vode, izvorište i tako dalje, oni rade ne obazirući se na to i jednostavno pomeraju tokove reka i pomeraju vodotokove. Tako da ljudi moraju biti svesni toga, a meni je žao ljudi u Milanovcu i okolini, ali ja bih pozdravio naše drugare iz Valjeva koji ovo slušaju. Kada sam im rekao zašto se ne bunite, ne organizujete proteste, pomognete Lozničanima, bilo je pa to je daleko od nas. Ne, nije. Jednostavno, sve vode u Srbiji su na određeni način povezane, tako da pomeranjem toka jedne reke pomeriti se tok neke druge ne znači da je neko bušio baš u okolini Milanovca, pa je zato njima nestala voda, ali dovoljno je da je neko 20, 30, 50 km vršio neke istraživanja
ja bi se usudio reći namerno poremeti u neki vodotok i onda se to pojavlja. Znači, ljudi, dajte se upamet. Nije nama bitno da li nam je predsjednik biseksualan ili homoseksualan, da li voli da ne znamo, felaciju ili voli analni seks, to je potpuno nevažno shvatiti. Nevažno je ko je koga ubio. To su tragedije pojedinačne. Ali ovo je nešto od čega možemo svi da nastavljamo i možemo svi da pomremo. Ali pazi, Neša, opet ja, ko čemu ja, baba u Štipcima, samo da završim ovaj razgovor sa opet jednom mojom konstatacijom. A to je da mi u 21. veku, je tako, u trećoj dekadi, i kad se toliko razvila ova tehnika i internet i tako dalje, mi idemo 100 godina unazad, tako što evo i ja i ti, dobijamo informacije iz prve ruke da bi znali šta se dešava. Pazi, tako moraš da čuješ ovog iz Milanovca ili onog iz Australije prijatelja koji će ti ispriča, jer to ne možeš da nađeš u mediji. Vrlo čudno. Evo ja sam, na primjer, meni evo čovjek sada, da dam tu ilustraciju, priča mi moj odličan prijatelj, priča mi i kaže mi, da ti kažem nešto iz prve ruke, znači iz prve ruke. Znači on ima prijatelja, dobro, vest nije ni važna, važno je kako ona ne postoji nigde. Ima prijatelja koji je doktor u Nemačkoj. I on je došao ovde i pošto mora da bude vakcinisan, on je iskoristio ovde priliku i krknuli su mu ove dve Sinopharm vakcine i on se vratio sada u Nemačku i pokazao dokaz da je on vakcinisan. A ovi su mu sad u Nemačkoj, kažem ti, ovo ti je vest prva ruka. Znači, ovi su mu sad u Nemačkoj rekli, znaš šta, te vakcine koje dobijate vi u Srbiji, to ne važi, nego ćeš ti ovde ponovo da se vakcinišeš. I oni su mu bacili taj papir, kako bi ti rekao što je dobio od Sinopharma ovde srpskog, bacili i krknulo mi dva nova Pfizera. Sad možda ova vest nije bitna niti važna, ali meni je važno da tako neku vest ne možeš da nađeš nigde i to nije jedina, kao i ovaj vest da se stoka tera na reku i kao onaj vest tamo da u Australiji ne možeš da izađeš da kupiš čarape u prodavnicu, nego takve vesti moraš da tražiš iz prve ruke. Šta to znači? Da smo mi u jednoj blokadi medijskoj totalno i čak ljudi zaneseno misle, vidiš sada sve se zna, imamo ne znam koliko novina, sve je to kontrolisano, apsolutno kontrolisano i serviramo se koliko treba i mi, znači jedino, ne znam da se slažeš sa mnom, treba 100 godina unazad da ti ideš okolo, da pitaš ljude da znaš šta se dešava. Želim da znaš šta se dešava, gledat će TV Dangu, to je tako unazad dve godine. Moje pitanje za kraj je da to završimo komentar na ove raspravljene monahinje. Pa, znaš šta, to je, ajde, kazat ću 3 minuta, jer to zahtjeva po meni mnogo neki duži komentar. Pazi, što je najzanimljivije, ja sam napisao neki tekst za borbu za veru, pa sam onda rekao da li je moguće da taj, da kažem, incident koji se desio nema reakcije od prvog nadležnog, što je igumanija, znači šefica ovim ženama, pa iznad toga imaš sada vladiku šumadijskog koji ne reaguje, pa imaš patrijarha koji ne reaguje. I ja sam rekao, u tom lancu, znači niko ne reaguje na ovo, znači da je to što reče jedan, pazi, jedan je čak na Pinku, ona jedan od onih dežurnih, ja ga po faci znam, kao Krle i ovi ostali, onaj dežurni komentator je rekao, kaže, šta se vi bunite kad je za crkvu to okej, pazite, da ga citiram. I onda sam saznao, pazi, smešnu stvar da sam pogrešio u tom tekstu zato što je igumanija pevala, pazi, ona je bila jedna od ove dve. Ja sam, na primjer, svojoj majci koji ima 87 godina pustio to i ona se 3 puta prekrstila ova. 3 puta prekrstila, pazi, 2 monahinje u onim odorama, kako bi rekao, pevaju sa pevačem pesmu Koktel ljubavi, a pesma govori, ko ne zna o tome, o ljubavi u trojku, što bi se reklo, znači jedan poziva neku devojku sa strane da se priključi njemu i njegovoj devojci, pa onda kaže dođi, dođi, bit će lepo, pravit ćemo koktel ljubavi u trojku. To je pesma čuvena ovako turbopop. I zamisli od svih pesama, 2 monahinje, pazi, 2 monahinje na
rođendanu pod šatorom, pazi, pevaju tu pesmu i to onako u glas, pazi, uzdignutih ruku i ceo tekst od početka do kraja znaju. I onda se ti pitaš, a kako oni znaju taj tekst, gde su ga naučili? Naučili su ga u manastiru. A zašto služi manastir, kako su nas učili? To je mesto molitve, da idu oni koji su se odlučili za tako nešto i treba mi odati poštovanje i tako dalje. Pazi, ja sam radio u jedno vreme u selu Begaljica, tamo je bio neki industrijski pogon i ja sam tamo radio. U tom selu Begaljica postoji i čuveni ženski manastir i ja sam kao sarađivo dosta sa njima, davao sam im neke pomije da su oni hranili tamo svinje iz lokalnog restorana. I ja sam upoznao odlično igumaniju, verujem da je pokojna, koja se imala zanimljivo ime Olimpijada. Ja sam par puta išao u taj manastir. I ako mene pitaš, treba svako poštovanje, i ja i ti i svi mi, da imamo prema tim ženama koje su tamo otišle, one su vredne, one su radne, one idu po selu i ovim ljudima tamo, ajde, propovedaju veru da ih obože. Ja mislim da su iskreno, da ti kažem, neke mučenice koje su svoj život žrtvovali za to nešto u šta veruju. I onda kad vidiš ove dve džukele da pevaju tamo uz muziku, to je greh prema ovima, pazi, prema ovima iz Begaljice. Jer će sad ljudi da pomisle, pazi ti, to imaš čuvenu stvar i pandur najobičniji, na primjer ako se napije ko svinja i legne u neki jarak i ti kad prođeš i ti ćeš da kažeš vidi pandur se napio, nećeš da kažeš napio se Mika Jovanović. Jer ti ako nosiš uniformu i obeležje neko, ti predstavljaš i to sve. I one, pazi u mantijama da ih vidiš na onom snimku zagrljene, dignutih ruku, pevaju koktel ljubavi. I što je najzanimljivije, pazi, što je najtragičnije, komentari na društvenim mrežama su uglavnom pozitivni. Ako, kaže, treba da se opuste, ako baš je simpatično i tako dalje. Pa to je rušenje, pazi, svakog, to je rušenje vere, pazi. Oni su, što kažu ovi, da ne bude malo vulgaran tu, to imaš u politici, onaj kad neko nešto lupi, pa oni kažu on je dao autogol. Pa oni su dali jedan težak autogol ovoj Srpskoj crkvi pravoslavnoj. I to je, i zato, pazi, ali što je najzanimljivije, sankcija nema. Pazi, crkva se ne javlja na taj, a pazi, to je hiljade i hiljade ljudi je vidjelo, pazi, i što je najzanimljivije, sad služimo za sprdačinu, što obično biva ovima oko nas, pa to objavljuju Hrvati, objavljuju muslimani, dve srpske monahinje luduju uz koktel ljubav. Ne znam, to je meni... Ajde, sad ću ti da ublažiš malo. Ne, ja ću samo da relativizujem. Zato što dve srpske monahinje nije strašno, s obzirom da su njima tamo ne znam koliko fratera i ovih velečasnih igralo uz užičko kolo, tako da što... Ali gledaj, pazi, te su monahinje iz manastira koji pripada, znaš, šta misliš koje opštine? Evo sad smo... Pa ne znam, Gornji Milanovac. Gornji Milanovac, pazi ti sad ovo, Gornji Milanovac, monahinje se vesele uz koktel ljubavi, a njima nestaje voda, znaš, tako da može svašta... A ne, ali gledaj sad ovo, da ti sad još kažem što je meni, a opet kažem ti, ajde ovi moderni ljudi nek me shvate i treba kao jednog zaostalog čoveka, ali pazi, ti imaš kameru. Pazi, Gornji Milanovac, Šumadija, ti imaš pesmu, onu čuvenu četničku, Šumadio, Šumadio, zemlja ustanika, jeste, pazi, Šumadija, ponosna zemlja gde su dva ustanka podignuta, gde je narod uvek bio ustanički. S druge strane, pazi, ako vođeš sa verske strane, između dva rata je postaje očuveni bogomoljački pokret koji je pokrenuo sveti vladika Nikolaj Žički, kome je centar bio baš oko Gornjih Milanovca. Znači tu su bili ljudi naj... Imamo u stvari Srpsku pravoslavnu crkvu. I pazi sada, tamo domaćin pravi pod šatorom, pazi, pod šatorom u tom Gornjem Milanovcu, u srcu Šumadije, pravi proslavu prvog rođendana. Prvo da ti kažem, meni je majka iz tih krajeva, u tim krajevima, ne znam koliko ti znaš, u svoje vreme, znači kad se rodi dete, imaš dve proslave, jedna obično zovu babine, gdje dođu ovi i izlumpuju se, jer se rodilo dete i naravno najvažnije krštenje.
A to prvi rođendan, to su uveli te proslave rođendanske, su uveli komunisti koji nisu smeli da ovaj prave krštenje, pa u zamenu ajmo sad rođendan, i onda smo imali rođendane, i čak rođendane umjesto slava koje nisu spremni da se rade. Znači, proslava prvog rođendana. Drugo, pazi, tamo se vidi bina na kojoj je veliki natpis u onom kao svetlucava folija, to možda se kupi u kineskim prodavnicama, veliki natpis HAPPU Birkdau, pazi, Happy Birkdau, u srcu Šumadije, Svetluca, iznad Bine, pazi, a dve monahinje pevaju koktel ljubavi. Znači, ja mogu iz toga da zaključim samo, nismo spremni za Evropu. Nismo spremni za Evropu, odrekli smo se totalno tradicije, odrekli smo se iz crkve, prihvatili smo Happy Birkdau, zalepili ga, mi samo još nam fali to da uđemo u taj NATO i to da uradimo, i mi smo za Evropu spremni. Kad je spremno srce Šumadije, razumeš, ustaničke, onda će lako da padnu i svi ostali.